Nišlije koje su prošle neku od obuka nadaju se da će uz pomoć novih veština i sertifikata lakše doći do posla. Ja sam u suštini već taj posao znao, nego se čisto mi treba taj sertifikat zbog daljeg posla, jer ne možete više nigde da radite bez sertifikata. Obično traže neku kvalifikaciju, znači što je mnogo bitno, da bi vas neko primio. Jednomesečna obuka za tržište rada omogućava polaznicima kurseva da budu konkurentniji, a iz Nacionalne službe za zapošljavanje najavljuju da će ovakvih prilika u budućnosti biti više. Cilj obuke za tržište rada koje organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje u okviru aktivnih mera zapošljavanja jeste da ona lica koja padaju možda u težu grupu zapošljivih lica ili imaju neko zanimanje gde realno ne postoji potreba na tržištu radne snage, da kroz prekvalifikaciju postanu konkurentni na tržištu radne snage i dođu lakše i brže do posla. Pri određivanju obuka za tržište rada vodi se računa koja su to zanimanja koja su tražena s jedne strane, a s druge strane zanimanja gde može za određeni broj fon sati uz pomoć, znači kompetentnih institucija koje imaju sertifikate od strane Republike Srbije, da u što kraćem roku savladaju ta znanja i veštine kako bi bili sposobni da mogu da konkurišu za ta radna mesta. Sertifikate za uspešno završene obuke dobilo je 34 građana, od kojih 10 za završen kurs za geronto domaćicu, isto toliko za keramičara, 6 za majstora za pravljanje bureka i 8 za izradu peciva.